Poštovani gledalci, približavamo se Međunarodnom danu dece obolele od raka. Tim povodom imamo neizmernu čast da je naš današnji gost Uroš Tomašević ispred grupe Kosači raka. Uroše, pomaže Bog i dobro nam došao. Bog vam pomogao, bolje vas našao. Hvala na pozivu. Već na početku volela bih da čujemo kako je počela tvoja borba sa rakom i kaži nam o tome najpre kako si otkrio tu bolest. Pa to je bilo davno, 2011. godine, tad si imao 10 godina. I ono, običan dan, desetogodišnjak, igram fudbal u kraju sa drugarima i ja primetim da vidim duplo, da vidim dve lopte, treba šutnem, ne znam koju treba da šutnem loptu. I odmah sam se obratio mami i mama, idemo kod očnog lekara, ne vidim kako treba, mi smo otišli. Na pregledu, nisi siguran, ali očno dno su gleda gledali. I nešto je bilo mutno, doktorka u domu zdravlja nas je poslala direkt na očnu kliniku, gde je bio, ja mislim, isti slučaj, i odmah su nas poslali u Tiršovu neurološko odeljenje, gde su zapravo utvrdili da se radi o malignitetu, o tumoru na malom mozgu. I onda je dalje sledila neurohirurgija institut za neurohirurgiju. Tamo sam išao i tamo je obavljena operacija, sve je bilo uspešno. Naravno, posle toga sledi zračenje, hemoterapija koju nisam imao zbog alergijskog napada, ali posle toga je sve bilo okej. Međuvremeno je bilo i tih nekih priprema za zračenje, priprema za hemoterapiju, pa pre svega toga priprema za operaciju, tu tako, te neke stvari. Ali uglavnom sve ukupno, ja mislim da je trajalo nekih godinu dana. Za to vreme nisi išao u školu, pretpostavljam? Da. Pa na samom početku nisam išao u školu. Dok sam bio baš u bolnici, dok je trajala operacija, nisam išao u školu. Nakon toga je prošlo neko vreme i vratio sam se u školu. Ali za vreme zračenja i tog pokušaja hemoterapije sam išao u školu. I tipa ako idem ujutru u školu, pre škole odem na zračenje, preskočim prvi čas ili prva dva časa. Ali sam išao u školu. I ko ti je bio najveća podrška u tom periodu? Pa porodica na prvom mestu, porodica, familija, bliski ljudi i to. Ali isto i društvo. Bio sam zadovoljan uvek svojim društvom i uvek sam se družio sa dobrim ljudima. Dok sam ležao na neurohirurgiji, drugari iz osnovne škole su mi napravili pano sa raznim porukama, vicevima. Ono, poruke neke radne su ispisali na tom panou i došla je učiteljica da me posjeti i donela mi je taj pano koji sam zapravo držao iznad bolničkog kreveta, mi je stajao zakačen. I tako, imao sam podršku tih prijatelja. I koji su bili tvoji najveći strahovi? Je to bila strah od bolnice, igle, bola ili smrti? Kako si ti to sagledavao u tim godinama? Pa, sa svojih 10 godina nisam baš bio svestan svega toga. A svakako, to je sve zastrašujuće. Zastrašujuće zvuči za odraslu osobu, kamoli za neko dete, jel te? Da. Ali, tim trenucima nisam baš bio svestan ozbiljnosti situacije. I samo sam želeo da se vratim kući, da se vratim u školu i to mi je bio najveći strah, da li ću biti prihvaćen od svojih drugara, da li ću se vratiti u školu, šta se dešava i tako to. A strah od smrti nije postojao, pošto stvarno nisam bio svestan ozbiljnosti te situacije u tom trenutku. Da. I kako gledaš na život sada? Recimo, prošlo je koliko godina, kada uporediš pre i posle, šta je to što si naučio? Sveti oci, neki smatraju da je rak blagoslovena bolest. Kako bi ti to prokomentarisao? Pa život
posle lečenja se zaista razlikuje. Za vreme lečenja mi je bilo najbitnije da ja zapravo izađem iz bolnice, da završim sa tim lečenjem, da sve bude okej. Dok su neka druga deca koja su išla u školu za to vreme, naravno što je normalno, žela nov telefon, nove patike, nove, ne znam, šta god. Da. Meni samo bilo bitno da izađem iz bolnice, da završim sa lečenjem, kao što sam rekao, budem prihvaćen opet i nekim drugim stvarima sam razmišljao. I iako je to jako opaka bolest, zaista mi je dosta pozitivnih stvari donela. Nakon lečenja sam upoznao dosta ljudi s kojima se i dan danas družim. Imam dosta prijatelja iz tog perioda, tako da imam dosta pogodnosti što se tiče škole, fakulteta, zaposlenja isto. Da, a vera, koliko je vera bila značajna i uopšte pozitivne misli u celom tom periodu? Kako si se borio sa negativnim mislima? Pa, ja sam, kao što sam rekao, nisam baš bio svestan svoje bolesti. Mm-hmm. Majka mi nije direktno rekla se, i mislim da je tako i bolje, svojih 10 godina, da ne budem direktno upućen u sve to. Naravno, ispričala mi sve nakon što se završilo. Mm-hmm. Sve mi je objasnila ako šta sam prošao i to sve. Ali ja nisam bio svestan svoje situacije u tom nekom trenutku. I iako sam ležao u bolnici sa braunilama, iglama, u rukama, u nogama, ja sam nekako i dalje uvijek bio pozitivan, uvijek sam se šalio sa svima, sa doktorima. I u suštini, kad je najgore, uvijek treba biti pozitivan, jer negativne misle nikako neće učiniti ništa dobro. Tako da, samo pozitivno i... Da, i primjeri drugih koji su se izlečili, da i to bude ispred nas. Pa da, tačno se sjećam, mislim, taj period je bio baš odavno i zaista mogu kažem da sam bio mali, iako ima dosta ljudi koji znam da su se lečili kad su bili još mlađi nego što sam ja bio sa svojih 10 godina. Sjećam se kroz maglu, naravno, dolazili su mladi koji su izlečeni od raka, s kojima se dan danas družim i poznajem ih. Dolazili su mi u posjetu i ta direktno mi to baš nije bila neka zanimacija, ali podsvjesno mi je jako pomoglo, jer neko ko se trenutno leči vidi da dođe u posjetu neko ko je prošao kroz to, prosto to ga ohrabri. Ja sad vidim, ti si se izlečio od toga, sigurno mogu ja, što ja ne bi mogu. Što možeš ti, a ja ne mogu. I prosto lakše se prođe kroz sve to. A da li je bilo nešto što te nerviralo dok si bio, da kažem, i u bolnici? Da li ima nešto što bi mogao ovako da posavetuješ i naše gledalce? Neko možda ima neku koju je bolestan u kući od različitih bolesti. Gde grešimo, recimo, u pristupu sa nekim ko boluje od nečega? Da li ima nešto što pravimo neke takve greške u pristupu? Da li je to sažaljivost ili tako nešto slično? Mala, hvala na tom pitanju. Zapravo je jako dobro pitanje i glavni problem su predrasude. I to je najveći problem. Ja koji sam se lečio od raka sam apsolutno podjednako čovjek kao neko ko nije. I bilo koje dete koje se izlečilo, vratilo se u školu, vratilo se u sredinu, koje je boravilo, prosto ne treba da bude diskriminisano ni po kojoj osnovi. Ja sad razumem da, na primjer, to neko dete ne može da igra podjednako košarku, fudbal, čak uopšte možda ne može, ali to ne znači da u nekim drugim sferama života ne može da napreduje, da bude bolje. Nebitno da li je to diskriminacija, vršnjačka diskriminacija u školi, da li je na poslu, na fakultetu, u nekom svakodnevnom životu, prosto to me uvijek nerviralo i tome treba se povede računa. I zato smo mi oformili tu svoju grupu da pokažemo da smo mi svi isti. Da, i kaži nam nešto više o samoj grupi. Kako grupa nastala, ima jak naziv, Kosači raka. Pa sve je nastalo prošle godine, kad je započet projekat Deca i mladi nemaju granica, uz pomoć udruženja Uvek sa decom. Oformili smo tu grupu Kosači raka.
grupa mladih koji su se izlečili od raka. Kosači raka smo dobili ime, zapravo je bila ideja jednog isto mlada koji se izlečio od raka. Inače on šaljiv momak i došao na tu ideju, onako samo je rekao, onako bez veze. Ali smo mi odlučili da to zapravo baš dobro ime i nije previše formalno i ulazi uši i vam je zanimljivo. I inače kosač asocira na neku smrt, on dolazi po smrt, a zapravo da. Naš kosač kosi rak i dolazi po rak i odlazi sa tim rakom. Tako da zanimljiva je poruka i baš ulazi uši to ime. Da, a koje su aktivnosti planirane ili pak nešto što biste voljeli da ostvarite? Glavna stvar koju pokušavamo da ostvarimo i taj projekat je započet prošle godine isto, jeste formiranje pasoša za izlečene. Uh-huh. Taj pasoš bi pomogao dosta ne u svakodnevnom životu, nego kad neko od nas ode kod lekara, taj lekar će odmah znati kroz šta sam ja prošao, kroz šta sam se lečio. Tačno, da. I prosto dosta pomogne. Da. Međutim, to kod nas u zemljama Balkana nema. I mi se baš trudimo to sa Ministarstvom zdravlja da postignemo. Baza podataka se već pravi, tako da nisam siguran kad bi to bilo gotovo, ali mi se nadamo u neko skorije vreme. To nam je glavni plan, a isto svakako naša želja je da pokažemo svim mladima koji se trenutno leče da je pre svega rak izlečiv i da budu hrabri i da uz pozitivne misli prođu kroz to. Jer ako možemo mi, mogu i drugi svakako. Da, to je veoma važan i zdrav stil života i nakon završetka lečenja vašeg. Tu je veoma važno da svi ljudi vode računa o svom načinu života. Naravno, bolest se desi i kao opomena. U tom pogledu šta bi mogao da nas posavetuješ, koliko je važno da budemo odgovorni prema sebi? Vrlo je važno, nevezano da li je rak u pitanju ili prehlada neka. Svakako treba voditi računa i o zdravlju i o mentalnom zdravlju. I da. Treba razmišljati unapred, bolje sprečiti nego lečiti, ali svakako, kao što smo već spomenuli, pozitivne misli su najbitnija stvar u svemu tome. Da. I disciplina svakako. Disciplina. Da, treba biti disciplinovan što se tiče nekih stvari. Da, i generalno. Juroše, za kraj našeg razgovora, pitala bih te da nam uputiš jednu poruku, pored brojnih korisnih stvari koje smo čuli, koliko je važno da svakog dana postavljamo nove početke, da se radujemo vremenu ovoga života koje nam je Bog dao i da ga iskoristimo u najbolje mogućem pogledu. U tom jednom smislu da nam uputiš jednu poruku. Pa treba se radovati iskrenom životu i kao što smo rekli, pozitivnim mislima treba proći kroz sve te probleme koje nam novi dan donosi. I svakako sve te negativne stvari treba zanemariti, ostaviti po strani. Hvala Uroše, zaista ulepšao si nam dan. Želimo ti puno uspeha u svemu što budeš radio i radujemo se svakom budućem susretu. Ja se iskreno radim.